Nalazimo se u našoj plantaži kruške, evo možete da vidite, imamo male štete od mraza. Srećom nisu velike, tako da očekujemo da ovo vreme prođe. Vidite kako je oblačno i sprema se za kišu. Samo da jutarnje temperature budu malo veće i neće biti problem. Mada je kruška sad u fazi prebiranja ploda. Tako da je neznatna šteta. Da se čujemo u nekom našem narednom videu. Veliki pozdrav!